Dobro jutro ljudi i dobrodošli u naš novi vlog. Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Ovo je naš prvi dan ovdje u Švedskoj i po ovom tmurnom i polukišovitom danu smo se uputili ka prodavnici. Idemo malo da prošetamo, da izvidimo situaciju. Ja se iskreno ne sjećam kada sam posljednji put bila ovdje, pre par godina. I uopšte ne mogu više ničeg da se setim, ne znam ni gdje je prodavnica. Tako da idemo sada do prodavnice, idemo da pokupujemo šta nam sve treba i onda idemo kući da raspakujemo i planirali smo da napravimo neki lep ručak. Tako da vam i to snimam. Znate šta nam je baš čudno? Evo, baš komentarišemo. Kako to da automobila nema na trotoaru, na primjer? Mislim, da. Na trotoaru odmah. Ne, nego vidiš možda šetaš bebu. To mi je baš čudno, iskreno, ja nisam to nikad doživeo. Na sred puta. Da, da. Pošto mi u Beogradu moramo da šetamo bebu po glavnom putu, da. Zato što su parkirani automobili na trotoaru i sad se čudimo ovdje kako to. Da. Ima baš lepih kuća. Samo jedina... Aha, tu im je škola. Bukvalno preko puta kuće im je škola. I ja hoću poslije da idemo da prošetamo onom šumom. Sveš onom šumom? Ćao vama. Šunkica! Ej, ljubavi! Pa ti lepo tu. Ti toplo. Ovo mi je isto lepa kućica. Kad bih imala ovdje kuću, bila bi sigurno crvena. Ovog fazona. Prosjetko. Ćao, prese! Hajmo! Sad ćemo da uzmemo jednu ovu... U stvari nećemo jedno, sad ćemo više da probamo. Ovo su saffron rolls. Ja zapravo ne znam kako se to kaže, ali jedno. Ovo je Kristi uzeo juče, to da, sam ja jela. Hoćeš to? Ne. Drži. Ne sviđa ti se? Onda si ovo verovatno jeli. Čekaj da uzmemo sada ovo. Gdje nam je ona viljuškica? Kanarasina. Ja mislim da ove postoje i kod nas u Lidlu. Uzet ćemo dve te. I ovo su sa vanilom. Čekaj. Sad ćemo malo i toga. Okay, samo, ovo su neke pitice sa kačkavaljem, nemam pojma. Update. Danas ćemo praviti ove burgere. Mislim da je to najrealnije. Uzela sam ovaj sir, uzeli smo ovo meso, 12 komada, valjda će biti dosta. Za doručak smo uzeli viršlice, uzeli smo jaja, svašta nešto. Imamo ovdje i neke šunkice, tako da od svega pomalo. Ona je zaspala, dušica moja, od teške muke ovdje. Gotova je kupovina, kupili smo otprilike sve što nam treba, valjda u stvari. Tako da ako nam nešto još fali, dokupit ćemo. Blizu je, tako da nema problema. Evo, ovdje ćemo sada da spakujemo sve ovo. Dušica i dalje spava. I kada stignemo kući, snimam vam šta smo sve to uzeli. Bravo! Bravo! Evo, tu ćemo sada da te gledamo. Gdje ti učestvuješ malo? Hoćemo svi zajedno ćemo da otvaramo, a? Zdravo! Zdravo! E, sada ćemo da vam pokažemo šta smo mi to kupili. Može? Može. Joj, dužica moja. Skloni ovo sa ovom. Ja ću da pazim na nju. E, ovako. Može? Može. Ajde. Krenut ćemo prvo od ove kese. Prvo ovdje imamo ove buktlice sa kačkavaljem, to nam je sada za doručak. Ovaj sir za burgere. Stavi ovu kesu. Da, realno. Čekaj, njoj da stavi mikrofon. Ovo je Sava kupio čaj, zeleni čaj sa ukusom manga i ličija. Tako da ćemo ovo njoj i ovdje da stavimo da može da gleda i da se igra. Imamo jednu pastu za zube, to smo zaboravili. Ovo je senf. Uzeli smo ovaj burger sos.
dve proteinske čokoladice kada zagusti, kada smo mnogo gladni. Imamo ovaj... ovo si ti samo kupio. Ja ovo je za takose, ali ok, može da prođe i za burgere. Da. Može? Može. Imamo dva pakovanja cherry paradajza. Ti voliš crvenu boju. Može tu? Može. Simulacija. Imamo ovdje ovo meso za burgere, već gotovo, tako da samo treba na tiganj da se baci. Imamo ove... ovaj hleb, ja ne znam kako se ovo zove. Hleb za burgere, bože, pa ne kaže se tako sigurno. Ne znam. Kako se... lepinjice. Lepinjice, bravo. Može tako. Može. Lepinjice za burgere. Jedan, dva. Imamo crveni luk. I ovdje imamo avokado. Ovdje smo uzeli neku, ja ne znam šta je ovo, neka šunka, neka, nemam pojma. I to je to što se ove prve kese tiče. Idemo na drugu kesu. Neka je šta će da je fakt. Ne, kako si se jaja. Odmah za avokado. Kako si se uhvatila odmah za ketchup. Kikiriki puter za ovsenu kašu. Ovo smo neprestano jeli na Kipru. Ovo je halumi. Halumi sir. I ovdje smo ga našli. Imamo ovsene pahuljice. Joj, gledaj, opkolila sam je. Imamo ovdje borovnice, ovo je hladno, to ne može, to vamo. Da. Pomfrit. Još jedan pomfrit. Sava je uzeo ovdje maline i borovnice, to je za ovsenu kašu. Također za ovsenu kašu imamo ova dva biljna mlijeka, jedno je ovseno, a drugo je bademovo mlijeko. Pa ti nemaš više mesta ovdje. naravno, kafa. Kafa. Imamo ovaj jedan sir, brie. Reci, ovo je iceberg. Izvoli, evo ti iceberg. Imamo još jednu kesu. Obala. Dobro, ovo nije teška. Žvake. Ovo je onaj, neko pecivo sa pekan orasima. Nešto slično kao kod nas. Da. Imamo ove viršlice, ali da, ali nisu klasične viršle kao kod nas. Ne znam, ja sam baš mnogo voljela ove viršle. Ovdje, tako da smo uzeli dva pakovanja. Neka pršutica. Ne znam šta je ovo. Pršutica? Da, prosciutto crudo. Još ovoga. Kao što sam rekla, ovo se sjećam da sam jela pre par godina kad sam bila ovdje i mnogo mi se dopalo i sad sam prepoznala pakovanje i sjetila sam se. Ovo sam uzela da probam, ovo je nešto slatko, nemam nija pojma šta je. Ovo je neki namaz sa belim lukom. Jesi izlizala taj iceberg? Jel ukusan? Jao. Ovo je isto neko pecivo sa vanilom, to voli moj brat, tako da sam uzela više komada. Naravno, paprike za Savu. Ništa bez jutog. Skloni to od nje. Ovo su... pa ne znam kako se ovo uopšte zove. Ovo su kao rolnice sa šafranom. I još sira. I to bi bilo to. To bi bilo to. Sada ćemo prvo sve ovdje da složimo. Ne, ovo jaje. Koliko ima jaje? Ima dosta. To neka stoji tu. Ovo, gdje ovo možemo zove? To. E, spreman je doručak. Nas četvero ćemo sad doručkovati jer smo sami kod kuće. Imamo ove njihove viršlice
svašta nešto što smo kupili. Rekli smo da danas pravimo burgere, međutim, šta smo shvatili? Shvatili smo da smo sinoć jeli ćevape, a da je burger isto što i ćevap, tako da smo u posljednjem momentu odlučili da napravimo nešto kuvano zbog dece, tako da ćemo mama i ja da napravimo sada grašak. Oni su bili do prodavnice da moji mama i tata da dokupe šta je još falilo i sada su se vratili, sada možemo da krenemo da pravimo. Doroteja je eno, tamo na podu i igra se sa mandarinom i pravi nam društvo. Svako pravi drugačije nekako grašak. Moja mama pravi onako gušći grašak i posebno pohuje meso, što ja najviše, naravno, volim, ali ima više posla. Ja kada pravim kod kuće, ja napravim onako više da bude čorbast i stavim belo meso unutra. To je onako na brzinu. Ali, naravno, više volim to pohovano meso. Ovdje ćemo staviti, to jest stavile smo jedan ceo luk da se prži. I na masti. Ako imate mast, to bi bilo super, zato što je nekako meni lično najlepše. Kada se luk malo propražio, dodajemo šargarepu. Dodali smo krompir. Kako je krompir? 3-4 krompira. To je mama odradila, zato što sam jako spora. Imamo sada grašak. I dodajemo vode onoliko samo da prelije sve ovo. To bi ovako trebalo da izgleda i sada to pustimo da kuva. Ne budite kao ja da na svaka 2 minuta ili kao Sava obilazite ovo i mešate. Pustite samo lepo da prokuva i to je to. Se grašak tamo kuva, mi ćemo da pripremimo meso. Prvo ćemo da posolimo. I onda brašno, jaja, prezle. I razmišljamo da li da to pržimo na ulju ili u rerni. Mislim da je pametnije da to bude u rerni, zato što će em brže biti gotovo, em će manje masti i ulja biti potrebno. Znači, ovdje imamo brašno, jaja i prezle. Tako da ćemo sada da krenemo ovo da valjamo. Prvo brašno, pa jaja, pa prezle. I onda stavljamo sve na pek papir. Stavili smo malo masti između i sada ide u rernu. Nakon nekih 45 minuta otprilike kuvanja ovog graška, to jest gledajte dok krompir ne bude kuvan, dodajemo, ovdje sam ja stavila 2 kašike brašna i alevu papriku i malo vode. To prvo lepo rastvorite da nema grudvica i to dodajemo ovdje. I evo kako to na kraju izgleda. Ostavit ćemo da kuva još 2-3 minuta i to je to. Ćao! Ćao! Ispunje to ćao! Ćao! Kako ste? Ćao, kako ste? Ćao, kako ste? Kako ste? Ispunje, kako ste? Kako ste, David? Kako ste, David? Ok, mi ćemo sada da se šminkamo. Šš, Doroteja spava. Doroteja dorm je. Da. Da. Doroteja spava. Šš, rekli šminkos. Mi ćemo sada se šminkamo. Vrej, opet činjen te jortu peminje. Ja bez ti. Ok, pođe se šada iša. Oružujes. Pođe. Ok. Okay, je peux te mettre au bras.
nu am. Ai bagher? Da. Dai să văd. Văd eu pe cine? Da. Uite așa. Așa. Ia, sufletul meu, că mi-e drag de cine. Nu normal, mi-e drag de cine. Așa și toți ești pe nas. Ți-e drag ție de Dada? Și că te ia pe nas. Ai de dumneavoastră, așa, așa. I, Evo, pogledajte kako smo se našminkale. Ćao, David. Ovo su moje tetkine najveće ljubavi. Ljudi moji, 8 sati je, mi tek sada ručamo, ili ne, večeramo ručak. Ne znam zašto nismo jeli do sada, to jest znam, doručkovali smo jako kasno, tek oko 1:15, tako da nismo bili gladni do sada i sada smo spakovali svu decu na spavanje i sad možemo na miru da jedemo. Grašak, meso, salata. I ljuta papričica. Kažu svi da moj brat i ja ličimo. Ja ličimo. Nasmej se. To bi bilo to što se ovog vloga tiče. Ajde da si da mi sečeš, ha? Jaju, vredno. Idemo sada da pijemo čaj. Da završimo ovaj dan. I sutra je novi dan. Biće nešto slično kao što je danas i od vikenda kreće odmor bratu i snajki, tako da će biti malo više sadržaja. Ništa ljudi, laku noć i vidimo se sutra.